Halo. Čujemo se. Pa nešto bi komentirao o vezi tih protivaca. Može. Ja mislim da Bilić bi trebao odmah podnesti ostavku iz jednostavnog razloga što je dopustio i što nije iskorijenio te odlaske na cajke. Uh-huh. Jer ti igrači, oni idu, predstavljaju Hrvatsku u hrvatskim dresovima i odlaze na takvu muziku. Ja mislim da je to najviše zbog toga da tamo Bilić nema neke ni discipline ni ništa. Uh-huh. Jednostavno bi trebao otići. Jasno. I tim igračima bi trebao neko objasniti da tako se ne mogu ponašati. Da. Ići tamo plesati na koljenima na neke tete, dragane i šta ja znam. Da. Gospodine, i za vas imamo jednu nagradu. Je li bila koja nagrada?